Iako odbojkaši Vojvodine u Novom Pazaru nisu uspeli da osvoje Superkup, sa mnogo optimizma dočekuju početak takmičenja u Superligi. U Novom Sadu će dočekati Novajliju, Spartak i Subotice, koji je formirao solidan tim za ovaj rang takmičenja. Mislim da bi bilo koji rezultat, osim naše pobede, bio veliko iznenađenje. Mislim da smo zaista mnogo kvalitetnija ekipa od ekipe Spartaka. Treba naravno sve ceniti, poštovati, međutim gledati u naše dvorište i znam sa čime raspolažemo, s kakvom ekipom raspolažemo, tako da u novu sezonu treba ući sa pobedom, naravno, i da to bude, da kažem, neki, da zaleči neke rane od ovog Superkupa. Iza novosadskih odbojkaša je mnogo rada i kontrolnih utakmica. Osvojili su prvo mesto na međunarodnom memorijalnom turniru Žarko Petrović, a ostao je žal za trofejom u Superkupu. Ono pravo tek sad sledi i da je sad počinje ono zašto smo se spremali u proteklom periodu. Ekipa Subotice je novi stari superligaš. Znamo se, poznajemo ih, dosta igrača su bili naši saigrači i to je ono što je u jednu ruku dobro, ali kao što je i moj saigrač Vema rekao, ono što je najbitnije jeste naša igra i kada mi igramo onako kako znamo, mislim da nam nema ravnog u Srbiji. Vojvodina ima mlad tim od kojeg se očekuju, kako sezona bude odmicala, sve bolje igre. Trofejne ambicije i sada postoje. Krećemo u borbu za prvenstvo, možda i u neku borbu koja je najduže, najneizvestnije, najduže traje i koju smo prošle godine uspeli da rešimo tako da smo vratili titulu Novi Sad i da je to bio kamen temeljac za sve ovo što želimo da uradimo ove godine. Nema nikakvog kompromisa, znamo svi u nedelju šta treba i kako treba i sigurno da ćemo izaći na teren da to pokažemo. Utakmica prvog kola odbojkaške Superlige Vojvodina NSM Spartak igraće se u nedelju u maloj sali Spensa od 18 sati. Ovaj susret direktno će prenositi Novosadska televizija.